Pouke starca Tadeja. Kakav je naš odnos prema bližnjima, takav je i naš odnos prema Bogu. Jedino nas Gospod nikad neće ostaviti. Gospod je jedini oslonac naš u ovome životu. On nas nikada neće napustiti, nikada nas neće pustiti da propadnemo, nikada neće odstupiti od nas. Gospod se ne menja u svojoj ljubavi prema nama. Gospod je isti juče, danas i sutra i vovijeki. A mi, umesto da tražimo oslonac u njemu, mi tražimo oslonac u zemaljskim stvarima, promenljivim i prolaznim. Tražimo oslonac u našim najbližima, u bogatstvu, u slavi, a ne znamo da oslonac ne možemo naći ovde na zemlji. Sve to prolazi i sve to nas ostavlja, jedino nas Gospod nikada neće ostaviti. Praštite nas i sestri nam grešnima i drugima i svima da se mir pomolimo Gospu našem da naša molitva bude njemu ugodna. Tebi ne prisvaja tu čast, nego prizvan od Boga kao i Aron, tako i Hristos ne dade sam sebi slavu, da bude prvo sveštenik, nego onaj koji mu reče, sin moj jesi ti, ja te danas rodim, kao što i na drugome mestu veli, ti si sveštenik, vave po činu Melkisedekovu. On u dani demonskoga života svojega sa sinima, plenim suzama, prinese molitve i prozbe onome koji je mogao da ga spase od smrti i bi uzvišen Bog po božnosti svoje. Iako bejaše sin, preko stradanja nauči se poslušnosti i pokazaši se savršen, postade svima koji su mu poslušni uzrok spasenja večnoga, narečeno Boga sveštenik, prvosveštenik, po činu Melkisedekovu. Braćo, svaki prvosveštenik postavlja se da prinosi dare i žrtve,
Zato je potrebno da i ovo ima nešto da prinese, jer ako bi bio na zemlji, ne bi ni bio sveštenik, budući da postoje sveštenici koji prinose dare po zakonu, koji služe praslici seni nebeskih stvarnosti, kao što beše rečeno Mojseju, kada je trebalo da načini skiniju, gledaj, reče, da načiniš sve po obrastu koje ti je pokazano na gori, a sad ovaj dobi toliko uzvišenije služenje, koliko je posljednik boljega zaveta, koji je na boljim obećanjima zasnovan. I duhovi tvojemu, aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, hvala, početi će kao kjedan, on ima nuveće će se. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Zdravimo mučače, mudrosti jezik njegov govorit će su. Aleluja, aleluja, aleluja. Слышнича Евангелия мне свят. И духови твоему. От Марка святым Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Pazimo na vrijeme, ona pristupiši Pariseju Isusu i upitaše ga, može li muž otpustiti ženu? A on odgovori i reče im, šta vam zapovedi Mojsej? A oni rekoše, Mojsej dopusti da se dade otpusna knjiga i da se otpusti. I odgovarajući reče im Isus, zbog okorilosti srca vašeg napisavam on zapovest ovu, a u početku stvaranja Bog ih je stvorio kao muža i ženu, zbog toga će ostaviti čovjek oca svojega i mater i prilepit će se ženi svojoj i bit će dvoje jedno telom. Tako nisu više dvoje nego jedno telom, a što je Bog sastavio, čovjek da ne rastavlja. I u kući opet zapitaše ga o tome učenici njegovi, reče im, koji otpusti ženu i oženi se drugom, čini preljubu sa njom, i ako žena odvojiši se od muža svojega, pođe za druga, preljubu čini. Reče Gospod Judejcima koji su mu došli, zaista, zaista vam kažem, ko ne ulazi na vrata u torovči, nego prelazi na drugo mesto, on je lopov i razbojnik. Ako i ulazi na vrata, pastir je ovcama, njemu vratar otvara i ovce glas njegov slušaju i svoje ovce zove po imenu i izvodi ih i kada svoje ovce istara ide pred njima i ovce idu za njim jer poznaju glas njegov, a za tuđinom neće poći, nego će pobeći od njega jer ne poznaju glas tuđinaca. Ovu priču kazao im Isus, ali oni ne razumeše šta beše to što im govoraše. Tada im reče Isus opet, zaista, zaista vam kažem, ja sam vrata ovcama, svi koji god dođeše pre mene, lopovi su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata, ako ko uđe kroz me spaše se, i ući će, i izići će. I pašu će naći. Za tebe, Gospodi, slava tebe. Oca i Sine i Svetoga Duha, Bratu i Sese, čuli smo oko stanca Tadeja, dva evanđelja i jednog apostola. I evo, kao što nam kaže Gospod, kroz stanca Tadeja, ne možemo naći, što kaže, nigde nešto na što se možemo osloniti
van gospoda. Naše sve žalostne dešavanja na zemlji su zato što mi baš upravo to radimo. Što na gospoda zaboravljamo, što zaboravljamo na Hristovo vaskrsenje i stalno se petljamo sa nekim ovozemaljskim stvarima i za njih se vezujemo i u njih se pouzdamo. Kaže David tamo, proklet je čovjek koji se uzda čovjeka u psalmima. I zaista je to tako, svaki čovjek je slab. Ako se mi oslanjamo na čovjeka, onda vremenom čovjek izgubi oslonac i nađe se u nebranom grožđu. Znači, onda posle počinje da sumnja, da pada u depresiju i tako da. Zašto? Pa zato što se nismo istinski, nismo se ni naučili da imamo poverenje u gospoda. Koliko nas je puta gospod spasio, a mi zaboravimo čim dođe na ovo iskušenje, onda sve što đavo šapuće, to nam je prijemčivo i za srce i za dušu i odmah se hvatamo za te strahove i tako dalje. I ono što je drugo rekao, isto sada stade, bez poslušanja ne može da se uđe u carstvo nebesko. Znači, mi smo naučili da budemo jako neposlušni, jako svojevoljni. I onda, što kaže, džabaran to tako odlaženje u manastiri i crkve, ako mi ništa ne slušamo i radimo sve po svome, to vodi baš u dublje dubine pakla nego da smo van crkve potpuno. Kako Gospod kaže, onaj koji manje zna, bit će manje bijen. Ako više zna, bit će više bijen. Ako smo došli i naučili što kaže šta treba i tako dalje, pa se dalje protivimo i dalje sprovodimo nekakve svoje, što kaže, svoje volje i slušamo taj glas đavolski, da ćemo otići na gora mesta od nas do Božaca. Na gora mesta od Fariseja, na gora mesta od onih koji su izdali Hrista. Jer oni se nisu pričešćivali, braći i sestre, oni nisu dobili telo i krv Hristova, oni se nisu krstili, nisu dobili potpuno blagodat. Samo su tamo prvosveštenici i proroci i carovi dobijali puno blagodat Duha Sveta, ostali nisu. Znači, manje će biti biljni od nas. A mi smo sve to dobili, pa opet se uzdamo u ekonomiju i sve ovo ostalo što je ovo belosvetsko. I šta onda kad dobiješ kriminalce da te vode, gde će da te odvedu? Ako nemaš Boga da se uhvati za njega, propašćeš. Svaki čovjek će propasti. Znači, zato je toliko sad depresija, samoubistava, jer jednostavno ne žele da žive u takvom svetu kakav je. Ali ako živimo sa gospodom, mi živimo u sasvim drugom svetu, paralelnom svetu. I evo ovde gospod objašnjava ovom evanđelju, što kaže, gospod namerno pita tamo fariseje i one koji treba da čuje zakon, odnosno oni njega kušaju, pa ga pitaju da li muž može otpustiti ženu. Da bi ga optužili ako nešto kaže drugčije od Mojsija. A gospod zna premudrost Božja šta ga pitaju, pa kaže šta vam kaže Mojsije. A oni kažu Mojsije je dopustio da se da otpusta knjiga i da se žene otpusti. I onda gospod kaže, objašnjava, zbog okorvesti srca vašega napisao vam je Mojsije to. Zato što su Jevreji ubijali svoje žene. Znači, kad su želili da se ožene mlađom i tako, ako ova nije htjela sama da ode ili nešto, a da ima gde da ode, onda su je ubijali, pa su se ženili sa drugom. Da ne bi ubijali žene, zato je Mojsije dao zakon da može žena se otpustiti srca za nekog drugoga i tako dalje. Znači, zbog toga je gospod dao to kroz Mojsija, zbog okolivosti srca njihovi. Ako što u početku nije bilo tako, i onda citiramo reči koje se govore na svakom venčanju, zbog toga će ostaviti čovek oca svojega i materi, prilepit će se ženi svoje i bit će dvoje jedno telo. Tako nisu više dvoje nego jedno telo. A što je Bog sastavio, čovek da ne rastavlja. I onda kad su ga pitali učenici, onda je gospod ponovio, ko otpusti ženu i oženi se drugom, čini preljubom. I ako žena dvojiče se od muža, pođe za drugo, preljubu čini. Zato su, što kaže, drugi i treći brakovi, što kaže, na prvom braku, anđeli
se raduju, na drugom se ne raduju, na trećem plaču. Iako je crkva dozvolila, crkva je dozvolila, ima puno takvih pojava, da ne bi ljudi živjeli u stalnom grehu i u bludu, kao kod katolika, kod njih nema razvoda, ali više od pola njih žive u lažnim brakovima. Znači, imaju i ljubavnicu žive onako što kaže u nekakvom lažnom braku sa ženom ili se odvoje i tako dalje, samo što se papirološki ne razvode. Naša crkva je dala jedino u tri slučaja, znači razvod, prvi je zbog preljublja, kao što je sam Gospod rekao u Evanđelju, drugi ako neko napusti bračnu zajednicu i neće da se vrati, onda ovaj drugi ima pravo da se razvede crkveno. I treći, ako neko se razboli i postane opasan po život svoga životnog saputnika, i tada onda crkva dozvoljava razvod da ne bi došlo do tragedije. Znači, samo u ta tri slučaja, danas ljudi razvode, kaže, ne sviđa mi se sad, kaže, ili počeo da pije, ili tako, ništa to. Takve stvari ne postoje u Svetom pismu. Ko to tako odradi, nije zadovoljan sa svojim mužom, sa svojom ženom, nije mu više dovoljno lepa. To su sve gluposti, budalaštine. To je sve satanizam. Znači, gde idemo onda? Onda se raspada jedna porodica i ta deca postaju bolesna, postaju odlični da postanu narkomani, da postanu depresivci, da postanu metiljevi, da ovo svetu ne mogu se snaći. Zato je Gospod dao da bude sigurna zajednica brak. Samo jedna sigurna da bude to, zato se obećavamo do kraja života, kad se venčamo u crkvi. Znači, samo u takvoj zajednici može da poraste zdravo dete. Ako nismo razmišljali kad smo izabirali saputnika, onda treba potrpimo se. Ništa nije slučajno se desilo, sve je volja Božja, samo što smo mi ili dopušteni. Neće Gospod da spoji dva ista karaktera, zato što bi se onda tukli kod dva jarca na brno po cijel dan. Nego baš spoji različite da bi jedno drugoga negde bili komplementarni. Da bi ovo jedan izvukao kad je njegov talent u pitanju, ovo je drugi kred njegov. Zato se zovu supruzi, vuku istu prugu, pa kad jedan ovo malo zastane, ovo je drugi povuče i tako dalje. Tako i supružnici, što kaže, treba jedno drugom da pomognu. I iz toga se rađa ljubav, iz te žrtve dugogodišnje, znači kad se naučimo bez raptanja, da jedno se žrtvamo jedno za drugo i za decu, onda se rađa tek ljubav. Znači početna tačka ljubavi je da prihvatimo čoveka onakav kakav on jeste. U početku mi svi idealizujemo, vidimo ono što nam se sviđa, ono što nam se ne sviđa, ne vidimo. Posle satanizujemo, posle vidimo samo ono što nam se ne sviđa, a posle onda vidimo jednu srednju vrednost koja je i najrealnija. Međutim, to je ta početna tačka, moramo da prihvatimo čovjeka kakav jeste i mi da budemo isto tako prihvaćeni. I ljubav mora da bude obostrana, ne može jedan stalno da vuče, a drugi da se izvlači, tako da je. Da se smirimo pred tim, pa će nam deca biti zdrava i kad vide da mi izdržavamo u našim brakovima, onda će i oni da se žene i udaju i da rađaju decu. Ovako kad vide kako se mi ponašamo, kaže neka sitnica ili pet ili tri nam se ne dopada i mi odmah raspadamo se. Znači, ako pravimo drugi brak zbog takvih stvari, onda, što kaže Gospod, činimo preljubnu. Onda će drugi brat nositi teret prvog braka kao neuspelog i sve grehe ćemo nositi na ramenima, a nosit ćemo i od drugog braka. Onda nosimo dva tereta i to je daleko teže. Opet se dešava da postoji drugi brakovi koji su uspešniji od prvih, zato što se ljudi mnogo zalete, ne razmišljaju i uđu kako ne treba. Prvi brak sa svim svojim gresima, bez ispovesti, bez pokajanja, bez pričesti. I onda, naravno, žena potraje taj brak i dok se ne pojede ono što su dobili na vjenčanju, što kaže, pre nego što se to potroši, braka već više nema, što kaže, đavo onda dođe da naplaćuje i tako se to, znači, kod nas dešava.
Ako nećemo, tako onda treba decu da naučimo drugčije, a decu ćemo naučiti svojim. Gospodi pomiluj.